Gost jutarnjeg programa Goran Nikolić, rukovodilac komunalnih delatnosti u javnom komunalnom preduzeću Palanka 2020. Ovog jutra razgovarat ćemo o onome što smo prilike jedno pre dve nedelje najavljivali, otvaranje prodavnice pogrebne opreme na ulazu kod starog gradskog groblja, ali i drugim aktualnim temama iz ovog javnog komunalnog preduzeća. Gospodine Nikoliću, evo, nije moment da vam poželim dobro jutro. Tuga, bol, tragedija u Srbiji, svi se osjećamo sa njima. Moramo da se dotaknemo ovoga. Slažem se, ja bih samo izjavio saučešće svim porodicama preminulih osoba. Tuga je stvarno velika katastrofa. Ja juče kada sam pročitao to, bio sam zatečen stvarno. Ali mora da se nastavi se živi, da se borimo protiv toga da se više nikada ne ponovi ovo. Pre otprilike dve nedelje, u susret 15. aprilu, kada ste obeležavali jubilej sajma, najavili ste da će uskoro biti otvorena prodavnica pogrebne opreme. Da li je sada sve spremno za otvaranje i kada može da se očekuje? Što se tiče pogrebne opreme, prodavnice, sve je spremno. Sanduci, krstače, sve što je trebalo da naručimo, što nam je potrebno, je stiglo. Prodavnica je spremna. Stigo nam je vozilo, kojim ćemo, trenutno je radi se atest, vozilo stiže sutra, ostalo je brendiranje vozila, samo sutra da se uradi, sve smo spremili, radit će se u dve smene, radit će se od 7 do 18 časova popodne, što se tiče subote, radit ćemo od 7 do 3, naravno, posle radnog vremena radit ćemo na poziv, imat ćemo brojeve telefona na koji će moći ljudi da nas kontaktiraju. Tako da što se nas tiče, sve je spremno. Kao javno komunalno preduzeće Palanka 2020, znači osnivač lokalna samouprava, gledali smo da nekako budemo, što se tiče cene i svega, budemo najpovoljniji u gradu, da faktički budemo, nismo se bavili profitom, nismo gledali da budemo kao servis građanima u tim najtežnim trenucima kojih zadese. Što se plaćanja tiče, moći će u prodavnici ili na koji način? Pa prepoznam, u prodavnici je plaćanje isključivo. Isključivo je tamo kasa, sve naravno, kao što i treba po zakonu, sve ide, sve je spremno. Dakle, ponedeljak? Ponedeljak 8. maja otvara se prodavnica da pogrebne opreme. Dobro, evo da se dotaknemo kada smo već kod groblja, staro, novo gradsko groblje. Kakvi su radovi obavljeni? Imali smo i vaskršnje praznike, verujem da ste malo više radili na sređivanju groblja. Što se tiče košenja, čišćenja, to se radi svakodnevno. Eto neka novina, što se kaže, na starom groblje, proširenje starog groblja. Uradili smo jedan zid prema ulici Vase Pelagića sa gornje strane. Eto, tu ćemo da proširimo staro groblje. Zatim idemo, što se tiče kamenca, novog groblja, tu ćemo da krenemo sa opštinima i stazama koje nismo uradili u prethodnom periodu, da završimo ljudima i krećemo renoviranje kapele, stare velike kapele na starom groblju, dve nove male na starom groblju i renoviranje kapele u kamencu. Ono što moram da vas pitam, mislim, takva je situacija kada je u pitanju zakup grobnih mesta. Kakva je tu situacija? Ima li dugovanja? Šta se radi? Da li ima utuženja? Da li imate pozive? Šaljete li možda poziv za plaćanje? Dugovanja ima, ali generalno ljudi plaćaju. Šalju se opomene na kućne adrese ljudima. Ljudi dolaze, plaćaju. Ide ok, mislim, što se tiče nas, mi smo sve to odradili kako treba i sada, naravno, postoje neka groba mesta gde se više niko ne pojavlja, gde se tu gomilaju dugovanja, ali eto, šta sada radimo, šta je tu, u procesu smo novog programa koji će biti mnogo lakši za rad našim ljudima i bit će pregledniji i ljudima koji imaju grobna mesta na starom i novom, tako da, eto, to je sada trenutno u radu, popisuje se staro groblje, tačno ćemo znati u programu direktno, znači na svako grobno mesto, to i to ime i prezime, tu se nalazi u toj parceli, toliko ima dugovanja, tad je ta osoba sahranjena, te godine, tako da, eto, u procesu smo to uradili. Nova baza podataka će biti napravljena. Naravno, da. Evo kažete, radi cijela Srbija, pa eto, moramo naravno i mi. Radi se proširenje starog groblja, dakle, još uvijek ima mesta na starom groblju, ima mesta, što se novog gradskog groblja tiče u kamencu, parcele su velike, ali čini mi se, broj smrtnih slučajeva je iz dana u dan veliki.
nažalost. Da li tu mora da se razmišlja o proširenju? Što se tiče novog groblja, donji deo ispod 18-ice parcele koje smo sada završili su trenutno radovi u toku, čisti se parcela i tu ćemo da obeležavamo novo mesto, tako da za sada ima mesta i na novom groblju. Dobro, da se dotaknemo i drugih celina, s obzirom da ste rukovodilac komunalnih delatnosti, tu su pijace. Ono što ste takođe najavili, to je betoniranje zelene pijace. Da li može uskoro da se očekuje? Može da se očekuje. Betoniranje zelene pijace je trebalo da krene, međutim, prodavci na zelenoj pijaci, imali smo dogovor sa njima da završe Vaskrs i da završe Đurđevdan, odmah posle toga kreće renoviranje zelene pijace. Šta zapravo to znači? To znači betoniranje svih staza i znači pokrivanje pijace u smislu ne krov iznad cele pijace, zato što nemamo trenutno novca za to, ali radit ćemo pokrivanje između tezge, znači gde ljudi prolaze, znači da uopšte kiša kada pada ili kada je jako sunce, znači da to bude sve pokriveno, da mogu normalno da se kreću pijacom, jer pijaca je trenutno, nažalost, u lošem stanju, tako da koliko god budemo bili finansijske mogućnosti, mi ćemo ulagati što više da dovedemo to u red i to će krenuti otprilike za nekih 10 dana, mi se nadamo, da kreće renoviranje zelene pijace. E sad, kada bude bilo renoviranje, hoće li pijaca raditi? Pijaca će raditi parcelno dva dela, zatvorit ćemo prvo levi deo, pa ćemo onda desni, tako smo dogovorili sa prodavcima, eto, komunicirali smo sa njima da vidimo kako je njima najviše odgovara, jer je sezona, oni rade svaki dan, tako da tako smo se dogovorili sa njima, da im, oni mogu ljudi da rade, da prodaju svoje proizvode, a ujedno i mi da im renoviramo prostor na kom rade. Ima li dovoljno tezgi, zakupaca? Da li svi koji žele da zakupe tezgu imaju svoje mesto na pijacu? Ima... Mada znamo, mi koji idemo na pijacu, znamo kod kog idemo. Da, naravno, imaju, naravno, da. Postoje tu ljudi, naravno, koji su tokom cijele godine, koji imaju svoje zakupne tezge, imamo sezonce koji rade sa rasadom, sa eto, povrće, voće koje u tom trenutku se prodaje, tako da imamo dovoljan broj. Kada već govorimo o pijacama, nekako da moramo da se dotaknemo i te robne i velike buvlje pijace, to ono što smo pričali da radi nekoliko dana u toku meseca, da. Opet da se vratimo na ovaj sajam jubilarni, ste zadovoljni onako kako je protekao, yes, što se sajma, yes, tiče, i verujem da planirate i nove, nove događaje. Šta je u planu? Planiramo 7. četvrtka, petka i subote koje radimo svake nedelje i sajma poljoprivrednih mašina i alata 15. s obzirom da mi radimo 13. 14. i 15. to više nije samo jedan dan u mesecu. Planiramo 21. maja u dogovoru sa udruženjem jednim koji sebe hoćemo da radimo manifestaciju koja će biti izloženi automobili, kvadovi, motori i džipovi. To će biti 21. maja. Neki dogovor je, ovo je sad početak, vidjet ćemo kako će ići, dogovor sa ljudima koji će to da sprovedu je da to bude u maju, junu, julu i avgustu, poslednje nedelje u mesecu. Tako da sada radimo, pripremamo za to i vidjet ćemo 21. maja kakav će odziv biti. Po onome kako je prijavljeno sada, odziv je super, s obzirom da je prvi put, tako da eto, radimo na tome, volio bi da to zaživi, da i to bude posjećenost isto i kao sajma, tako da eto. Naravno, najavit ćemo taj događaj i uče 21. maja, svakako ono što vas očekuje. Evo, kad pominjete i vozila, kakve situacije sa parkiranjem, moram da se dotaknem toga, se plaća parkiranje? Parkiranje se plaća. Ima li kazni? Doplatnih karti ima, da, naravno. Nažalost, eto, nekako navikli su da plaćaju naši ljudi, ali opet neko da parkira se, mislim, i njima bi bilo lakše da plate na primjer u prvoj zoni 38 dinara umjesto tu doplatnu kartu 6 dinara u prvih 8 dana, ali eto, dešava se da neko se ne ukuca nešto ili eto, i tako onda kolege izdaju doplatnu kartu, i, ali ljudi plaćaju generalno, nemamo tu nekih problema što se tiče parkinga. Dobro. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa, gospodine Nikoliću. Evo da kažem još jednom, ponedeljak 8. maj, otvaranje prodavnice pogrebne opreme ispred starog gradskog groblja, radit će radnim danima do 18, je li tako, da. I subotom od? Do 3. Od 8 do 15 časova. Biće kontakt telefon ukoliko bude bilo potrebe da se ili zakaže ili sahrane, kada se zakazuje, zakazuje se, pretpostavljam, na samom groblju. Da, naravno.